Srbija je ove godine uvezla 351.720 vakcina protiv sezonskog gripa od proizvođača Sanofi Pasteur. Iako štiti od virusa H1N1 koji izaziva svinjski grip, ova vakcina ne sadrži pojačavač i potpuno je bezbedna, poručili su predstavnici Ministarstva zdravlja Srbije i Svetske zdravstvene organizacije. Vakcina protiv sezonskog gripa preporučuje se pre svega starijima i hroničnim bolesnicima. Podsjetimo da se Insider u serijalu Kupoprodaja zdravlja bavio vakcinom protiv svinjskog gripa, koja je 2009. puštena na tržište, iako njena bezbednost nije bila do kraja ispitana, a ne vakcinom protiv sezonskog gripa, čija je bezbednost potvrđena. Svetska zdravstvena organizacija tvrdi da je i vakcina iz 2009. bezbedna, ali nemaju odgovor na pitanje ko će preuzeti odgovornost za eventualne neželjene reakcije. Nobody will and nobody does. Niko neće i niko to ne radi. Ne verujem da ćete naći takav primjer. To je možda želja, ali takav primjer ne postoji. Zašto je onda ta vakcina preporučena kao bezbedna? There was no claim that it was 100% safe. Nije bilo tvrdnje da je 100% bezbedna. Bezbedna je bezbedna u uslovima koji su uobičajeni, ali u nekim veoma retkim situacijama vi jednostavno morate da koristite dovoljno doza pre nego što zapravo saopštite takvu informaciju. To jednostavno ne možete znati unapred i zbog toga ne možete preuzeti krivicu ili odgovornost za nešto o čemu nemate dovoljno saznanja. Prema istraživanju Insajdera, pandemija svinjskog gripa nikada ne bi mogla biti proglašena da nije promenjena definicija pandemije neposredno pre njenog proglašenja. Predstavnici SZO-a tvrde da nije promenjena definicija pandemije, već faze 6, koja zapravo i opisuje pandemiju. Ono što smo mi promenili je definicija faza i posebno... Neposredno pre proglašenja pandemije. Pa to je samo hronologija događaja, ali nema ništa sa pandemijom jer je to bilo u propisima pre nego što se pandemija pojavila. In 2007. ste imali opis faze 6 onakav kakav danas imamo. Mi smo to promenili, ali želim da kažem... Kada? Ova grupa se sretala 2 godine. U redu, dakle želite da kažete to je bio proces, ali mi smo taj proces završili neposredno pre nego što je pandemija proglašena. To je tačno. Insider je u serijalu Kupoprodaja zdravlja ukazao na brojne činjenice koje izazivaju sumnju da je Svetska zdravstvena organizacija pri proglašenju pandemije svinjskog gripa donosila odluke pod uticajem farmaceutskih kompanija.